Eno ga, vidi, pogledaj. Avion? Tu nam je blizu i aerodrom. Surčin i oni sleću tamo na Surčin. Surčin, tamo gde ide 610. Jeste. Kao što vidiš, ovde smo na ovom keju našem. Znam, kej. Fenomenalan kej. Bombaj, čuveni. Jeste, tu su splavovi, gde ljudi izlaze uveče u provod. Uz muziku, naravno, i pitlenice. Jeste, uz fenomenalan provod, uz muziku, uz hranu. Tu se šetaju, voze biciklo, ovde su staze, dugačke staze. Znam, staze, tu se mi šetamo redovno. Pogledaj kako je to izgleda. I onda, evo, ovog trenutka kad se okreneš i kad pogledaš celokupan prostor, pogledaj kako to izgleda. Ovaj celokupan pejzaž ovih zgrada Novog Beograda, jednostavno dobiješ čitavu sliku kako je ta arhitektura zamišljena i kako je ovaj prostor zamišljen. Jeste. A najlepše od svega je da je ovaj prostor slobodan, da nije privatizovan, pripada svim građanima. To je najbitno. Ajmo da se spustimo direktno na Savu. Nikad nisam bila tako opuštenija kad sam sa vama. Kad sam s mojim društvom, mislim, kad me neki drug da se kida, onda mi nije dobro. Nervirate, a? Da. A što te nerviraju bez razloga? Ti si supera, ti si baš... Pa vi znate, tek ste me upoznali, pa. Možda smo fini na početku jedni prema drugom. Ne, ja sam takva uvek prema drugovima bila.